Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Gost ovoga jutra, gospodin Vojislav Šešelj. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Vojo, molim te da mi daš uverenje da sam dobar Srbin. Ja prilažem dokumentaciju šta Zagrebačka štampa piše o meni, kaže, najzloglasniji urednik, kaže, Vučićevi tabloidi su za Marića obična kamilica, mafijaši, ratni zločinci, mentalno nestabilne ličnosti. Oni najviše zameraju što dovodim tebe na televiziju i onda kažu urednik zloglasne televizije ovde. Hoćeš mi dati uverenje da sam, Mariću, da sam i ja postao neki Srbin? Ja nikad u životu lažna uverenja nisam izdavao. Čekaj, mogu da ti izdam 10 diploma kao Tomislavu Nikoliću. Čekaj, kako ti sećaš toga? Pa kakvu si mu ti diplomu? On je mimo... Nađi na YouTube-u. Pa dobro, a ti, on je našao mimo te... Šešelj, mimo... Uručio diplome Tomislavu Nikoliću. Pa dobro, a ti si njemu bio profesor, šta? Ne u ko? Ja sam uručio 10 diploma. Pa i zaslužio. Kad je tebe slušao? Svih 10 je zaslužio. Čekaj, ko je tebe slušao, on je i zaslužio to. Pazi, svih 10 diploma koje sam mu uručio, on je zaslužio. Došao sam na Mulučić, u zgradu predsjedništva, pojedon policije. I onda sam pred narodom pročitao kako glase te diplome i dao jednom članu stranke da to odnese tamo u samu zgradu da preda. Policija njega propustila. Mene ni za živu glavu nije htjela. Nikad video Tomu posle povratka iz Haga? Iz daljine. Nekim diplomatskim prijemima, pa kad nas ugleda, smrači mu se i ne zna to da sakrije. Znaš, mi se smejemo, a on prolazi i sikće mržnjom, nije u stanju da sakrije. A je li? Si našla? Jesam našla. Evo neka puste u program. Evo, zamolit ću režiju, samo da ne mogu ja sa telefona da pustim, ali da vam kažem... Je li tebi zabranjeno približanje Tomi Nikoliću i njemu tebi? Ajču, ti znaš dobro... Ja nikad nikoga nisam fizički ugrožavao, osim ako mene prvi napadne. Ma tome od mene... Nisi baš se pokazao kao nežan. Vitlo si... Nežan nisam. Viljuškama, pištoljima... Gde sam viljuškama vitlo? Pa kod Minimaksa. Viljušku si video kod Minimaksa? Ovo neka zarđava kašika viljuška da... E, Mariću, ne pričaj gluposti. Dobro, nećemo to sad. Da, ne tražimo sad i taj snimak. Da, ali vidimo da si ti sad prilično prevaziđen za Jovu Bakića, za ove nove profesore koji bi duge cevi, koji bi bacali u savu, davili, jurili... Ja nikad nisam hteo da se koristi oružje u međusrpskim obračunima, nikada. Sve više ovi koji bi koristili to. Građanski rat u Srbiji. Pazi, to su psihopate. Ne psihopate. Čekaj, ti si često to i sa humorom... Dok su oni iskolačenih očiju, ti si gledao utisku, on iskolačenih očiju govori. Brkić delo je trezveno za njega. Zar je Brkić ikad bio normalan? Čekaj, nemoj, molim te, vi ste nekad bili prijatelji. Ja i Brkić? Da. Nemoj da izmišljam. Na govoru Danice i Vuka Draškovića, on je 97. godine, kad su bili lokalni izbori. 97. On se kandidovao u Batajnici, napravio fotokopiju gde je moj stomak uvećao da je izgledao kao tvoj danas i kako sam negde u društvu sa Franjom Tuđmanom i Stipom Mesićem. Fotomontaža. Fotomontaža. I napisao tekst, evo, Četnički vojvoda s kim je u društvu i sve tako i delio po Batajnici. Naravno, nije mu pomoglo ništa. Je neko naseo na tu priliku? Niko nije glasno. Da, niko. Kad smo i dobili izbore u Zemunu. On je možda i doprinao time. Kako da spitam, molim vas nešto ovako. Pošto Marić često tako kaže nešto i onda vi ispričate priču koja objašnjava tu situaciju, da li se nekada zabrinete da tako neke Marićeve maštarije koje tako priča, da li mu ljudi poveruju i da opet uvek ostane negde sumnja? Pa uvek ima takvih ljudi. Uvek ima takvih ljudi. Zato ja to strpljivo demantujem.
Ali šta da radim? Nije Marić jedini. Sad, ali ja sam prevaziđen. On je odavno i prevaziđen. Da, i ti si prevaziđen. Ima drugih koji mnogo perfidnije i pokvarenije to montiraju. Ali video si sad ove koji su, nove generacije koji su se pojavile, ta mržnja koja nema granice, koji bi, evo, vidimo i profesore i vidimo razne ljude, i oni smatruju da su oni elita. Kakva elita? Jesu oni elita? Mnogi među njima ne znaju šta je govor mržnje. Stalno... Oni smatruju da to što ti govoriš je govor. Ponavljaju govor mržnje, a to nije. Nemaju pojma. Govor mržnje ima svoju pravnu definiciju. To je kad cipaš uredama i klevetama protiv nekoga zbog njegove rasne, nacionalne, etničke ili verske pripadnosti. I Savet Evrope se još uvek trudi, mislim da to nije završeno, da tu ubaci i polnu pripadnost, odnosno ovu polnu nastranost. Kako oni to lepše zovu, orijentacija. Dakle, pokušavaju taj peti element ubaci. To je govor mržnje. Cipaš uredama i klevetama protiv nekoga zbog njegove rasne pripadnosti. Nacionalne, etničke. Mada etnička i nacionalna je po meni isto, ali eto. I verske pripadnosti. Kad sam ja takav govor mržnje. Zašto si osuđen u Hagu? Baš za to? Ne. U Hagu sam u drugom stepenu osuđen. Potpuno nelegalno. Protivpravno. Jer nisu posle oslobađajuće presude po sudskoj praksi mogli da mi izreknu osuđujuću presudu. U slučaju Haradina ja ponavljali su suđenje. U slučaju Jovice Stanišića i Franka Simatovića ponavljali su suđenje. Samo u mom slučaju nisu imeli da ponavljaju suđenje. I onda onako odoka. Pošto 12 godina odrezao... Ne, oni su, da ne bi ih tužio, ti si tražio... A tužit ću ja svakako, da ja još uvek spremam... Ne, oni su mislili da im ne uzmeš pare jer si oslobođen i oni su... A morat ću jednog dana da im uzmem pare. Počne Rusija da im naplaćuje dugove prema Rusiji, ja ću se tu negde uklopiti. Usput, da je... Pa evo, sad je to stiglo negde do 14-15 miliona koliko su moji zahtevi. A drugo, mene su osudili zbog navodnog deportovanja, propagiranja, odnosno podsticanja na deportovanje. Kao progon, kao zločin protiv čovečnosti. Ili prinudno raseljavanje, preseljavanje. I čak su uveli potpuno novo krivično delo koje ne postoji ni u onom pojmovniku krivičnih dela po Rimskom statutu, niti je ikad postojalo u Haškom tribunalu. Oduzimanje prava na bezbednost. Ima to krivično delo. Onda bi me osudili. A pazi, za podsticanje deportacije, a niko nikada od Hrvata i Srpkovaca nije deportovan. Niko se nije ni žalio da je deportovan. Niko se nije ni žalio. Niko te nije tužio, niko... Ne, ovo su tužili Republiku Srbiju i mene, neki Franjo Baričević uz pomog ovog fonda za... humanitarno pravo, valjda, koji je formirala Nataša Kandić. Kao prošao je lošije u toj razmini. Smo mi izneli dokaze da je on mnogo bolje prošao. Mnogo kvalitetniju kuću dobio u razmini i mnogo veće imanje. Kako se hoće kad smatraju da s tima neke govora mržnje, da je od tebe sve počeo? A eto, nek nađu neki dokaz. Nek prvo nauče šta je govor mržnje. Ja sam dve knjige napisao o govoru mržnje. Nemoguće dokumente tamo citirao, počeš i od ovih dokumenta. Dobro, oni su mislili da je govor mržnje... Da nekog mrzi, što nije govor mržnje. Ne, nego da je to nacionalistički, a sad vidimo da govor mržnje zastupa takozvana proevropska nevladina opozicija Vučiću. Nikako da naučeš šta je to govor mržnje. Gledaš ti kako oni nastupaju? Pa gledam ponekad. I kako tebi to izgleda? Pa izgleda mi smešno, tragikomično. Ima tu pametnog čoveka. Vidiš ti šta oni sad rade? Oni hoće vanredne izbore, ali pre vanrednih izbora da im se preda vlast. I da Vučić ponese. Kažu da se formira tehnička vlada, evo to ovaj Boško Obradović sad forsira, tehnička vlada od vanstranačkih ličnosti. A da kaže jednu samo vanstranačku ličnost koja bi mu ušla u tu vladu. Ajde, idemo pa da se smijemo, da crknemo smijeha.
koji on to ima stranačku ličnost koju bi smestio vladu. Stranačku ličnost. Nema više ni Ljotićevaca, oni stari izumrli su. Ranije su se skupljali kod Nikole Miloševića, kod Vojislava Koštunice, tamo sam ih setao na njihovim stranačkim slavama. Međutim, svi su izumrli. Ideološki zakoni su učinili svoje. Koje bi on van stranačke ličnosti našao da uđu u tu vladu? Znači, oni bi prvo da preuzmu vlast, a da se onda ide na izbore. Pazi, molim te. Oni kažu da izbori nisu fair, jer će Vučić opet da pobedi. I da je pa zato traže da ne sme da se kandiduje, traže da ne sme da bude nosilac liste. Jeste. Još sad ima nova ideja, je li to onaj Jovan Babić? Jovo Bakić, da. Da li on to izneo ili neko drugi? Pobrkam često šta je ko rekao, ne mogu da se ni da pamtim te budalaštine. Da se prethodno zabrani da naprednjaci, socijalisti i radikali izađu na te izbore. Bude zabranjeno. Da budu zabranjeni. Da im se zabrani izlazak na izbore. On nije rekao zabranjen kao stranka. Kao što hoće da zabrane Pinki onaj, i našu televiziju. Onaj Pajtić, bre, idiot kompletan. Evo, slušao si ga jučer. On žali sada što nije lustracija provedena. A bio u demokratskoj stranci. Šef poslaničke grupe demokratske stranke. I bio predsjednik vlade Vojvodine. 16 godina. Eto. I on bi lustraciju. A koga bi obuhvatila ta lustracija? Treba da obuhvati sve te kriminalce. Vučić je kriv što nije odmah počeo da sudi svima dosmanijama za koje postoji dokaz da su kriminali. Načelno su prihvatili da provedu onaj dokument Verice Barač. 24 privatizacije. Evropa je tražila to da se... Evropa je tražila, eto. A i nisu proveli. Niko nije odgovarao. Počeši od one pljačke zlata iz Narodne banke Jugoslavije koji su proveli Miroljub Labus i Mlađan Dinkić, pa nadalje. A pljačka droge iz komercijalne banke. 700 kila. 700 kila, to je hteo, ubeđivao Đinđić Legiju da to negde proda u inostranstvu. I Legija nije hteo. Šta su oni uradili s tom drugom? Lažu da su spalili. Imali su prazne džakove tamo, ko zna šta su njih stavljali, staru hartiju, karton, ko zna šta su stavljali, ali drogu nisu spaljivali. Ali iko ikad odgovarao sa zvaničnih visokih funkcija decenijema unazad? Ovo ja ne znam ni jednoga. Ne, Milošić je dva ministra. Kako se zvao onaj što je bio predsjednik skupštine? Je bio predsjednik skupštine u jedno vreme? Onaj iz Novog Sada. On je suđen i na kraju je oslobođen. Ne, dva ministra su išli u zatvor. Sava Vlajković i... Tako od Miloševića još bilo. Milošević je uhapsio dvojicu. I sad je trebao i ovaj predsjednik vlade, ali su njega pomilovali. Božović. Osoban čovjek bio. Jedino se, pa ti si ga gađao, ne znam, šta su mu izručio na glavu, čašu? Ne, nego je Daško Marković, pa malo mu je ruka zadrhla, ali nije dobacio do njega. Znaš, ali vidiš jednu stvar. Posle svega toga, on je otišao iz politike i sretnem ga jednog dana u restoranu Zlatnik. I kad me ugledao, prvo se štecnuo. Mislio, ko zna šta ću ja, možda sam zbog njega došao da ću ga napasti i da ću ga tući tamo. Ko zna šta je pomislio? A ja se nasmijem. Gde si Radovan? Radomani. On skoči ko da smo braća rođena da se pozdravi sa mnom. Ja odmah kažem, ajde spremaj se izbori da nam uplatiš na stranački račun neku dotaciju tamo. I on uplati ondašnji 100.000 dina. Zaista uplati. Veliki čovjek. A veliki čovjek. A malo se ištecnuo, znaš. Jesi uplaši, jeste. Jeste. Nisam ja nikad bio reketar, znaš, nego ovako iskoristim priliku kad treba neko sponzorstvo da se nađe za stranku. I ne tražiš neke velike pare, niti si ti, kao ovi. Uvek smo imali najmanje para, a dobre rezultate postizali. Da smo imali para kao ovi koji su pljačkali državu, ko zna gde bi nam bio kraj. Evo, ti koji su pljačkali državu nikada nisu odgovarali za to. Nisu, to je problem. To je problem na prednjačke vlasti. Četiri vlade. Jer oni su hteli da svoju mekoću pokažu, da svoju pokažu. Da su Evropljani, da su... Jeste, da nisu osvetoljubili. Nisam ja zato da se redom ljudi hapse. Nego samo onaj za koga postoji dokaz. Jesi ti nekog uhapsio u životu? Lično? Da. Pa nisam još nikad. A bio si potpredsjednik vlade za te kriminalce, za
muvanje s parama. Ja sam obećavao tada u predizbornoj kampanji hapsit ćemo odmah Dušana Mihajlovića. Sad postanem ja potpredsjednik vlade, ali zadužen za privredu i financije. To sam se zaista dobro pokazao. Pitaju me pa što nije uhapšen Dušan Mihajlović. Kažem, postoji policija. Ja sam kao opozicionar mogao da govorim o njegovom hapšenju. Kao potpredsjednik vlade, to nije moja nadležnost. Ja ne smijem to da policija, govorim. Policija, tužilaštvo. Radi policija, radi tužilaštvo, radi sudovi. A da. I sada ovaj ubica i samoubica iz Novog Sada. Našao onaj, kako se zove onaj što je bio ministar odbrane kad su pretapani tenkovi, ovaj Tanovac. Kaže, slikao se sa Šešeljem i negde pokazaše neku fotografiju. Da je član stranke tvoje, kao da... Pokazaše neku fotografiju i tako. I pitali me neki novinari. A kažem, a ljudi, ja se slikam kogod traži da se sa mnom slika. Proveraš ih. Jedino kad je bila epidemija korone, onda nisam hteo, delili smo knjige besplatno, ali ja sam stajao na distanci i nisam mogao da ispunjavam te želje. Inače se stalno slikam kogod traži. A ja sam se, ljudi, svojevremeno slikao sa najgorim kriminalcima u Srbiji našeg vremena. Sa Zoranom Đinđićem i sa Vukom Draškovićem. Ja sam se s njima slikao, pa što me ne gonite zbog toga, šta mi ovamo govorite gluposti, niti znam, niti poznajem čovjeka, našao se negde iza mene tamo i slikali se. Pazi, priđu mi ljudi na tribinama javnim, traže slikanje, ja nikog nisam... Evo, na sajmu, to ljudi čekaju na red. Na sajmu pogotovo, to su hiljade ljudi. I to mladih ljudi. I ti ne znaš ni ko su, ni šta su, ni... A šta znam? Šta su želi da nas počitaju? Jedan iskoristio priliku, pa htio da nam ukrade mobilni telefon. Dobro sam primetio u posljednjem momentu. Čekaj, on došao se slike da ti ukrade. Jeste. Ne, ti neko izvuko novčanik. Mariću, nisam ja ko ti da nosim stalno pun novčanik, a nikad ne plaćam ništa. Ako, jesam knjige platio pošteno. Jesi. I tu sam se zaprepastio, zamalo nisam u nesvest. U nesvest zamalo da padnem. Čim pomenem Đinđića, ti odmah skačeš kopalje. Dobro, nemoj na Đinđića. Čovjek je bio u šansi da uradi nešto za Srbiju. Ono šta ste ti Sloba upropastili, ali... Sloba i ja upropastili, ma nemoj. Da, i onda međutim ubiše čoveka prema tome. Da, da, nevinog. Dobro, ali kako gledaš... Da ga nisu ubili oni koji su ga doveli na vlast slučajno. Nisu. Jesam ga ja ubio. Moglo bi biti, aha. A ne, ti si odgovarao u Hagu, razgovarao s tužiocima i stranom. Jesam. Šta sam rekao? Dobra, ti si... Znaš ti šta sam ja rekao tada istražnom sudi i javnom tužiocu? Silno me obradovala vest da je Zoran Đinđić ubijen. A ti si rekao kad si pošao, Srbiju čeka krvavo proleće. A jesam. Jesam to rekao na tvojoj televiziji. Na BK u emisiji kod Bujoševića. Nije srpski čutak. Iza mojih leđa svašta ste pričali. I tražio si, ne došao si pred početak emisije, si došao, ja doneo jedan primjerak ideologije srpskog nacionalizma, da poklonim ovome i da pokažem u emisiji, a ti si tražio za tebe. Ja sam ti rekao, ti iđi u stranku i kupi. Je li tako bilo? Jeste, ali imam, imam. Ali nisi kupio, opet si negdje pribavio tako listo. To je značajna knjiga, ta ideologija srpska. Sve su moje knjige značajne. Tak i one kojima si se izrugivao, evo, potražio je i Haški tribunal. I to više puta. Traži zaplenu, traži spaljivanje. Krijemo mi te knjige. Krijemo. A jesi sklonio one knjige što si pokazivo onako, evo, Šešeljevi knjiga iza leđa? Jeste, ali krijem sad. To je bilo u prošlom studiju. Sad ne znam gde su sakrili, nisu ni meni rekli. Krijemo. Kad jednog dana upadnu da pretresaju, vodi računom. E sad, kako ti gledaš na... Možda sam ja paranoik, Kisiđe je govorio, možda sam ja paranoik, ali vidim kad mi rade o glavi. Možda su to teorije zavere. I ove nesreće u Srbiji, dva tragična događaja i pritisci oko sankcija Rusiji i oko priznanja nezavisnosti Kosova, sve će od demonstracija opozicije, sve će iskoristiti protiv Srbije. Oni pokušavaju jedno razvaljivanje Srbije. Došao je signal sa zapada. Jel krenuo... Ovim opozicionim strankama da krenu za štoko protiv Vučića. Da li da ga pritisnu
ili da ga ruše. A oni su, po mom mišljenju, svesni da ga oni ne mogu srušiti. Da ga što više pritisnu, da ga iznerviraju, da ga dovedu u neku krajnje neprijatnu situaciju, ne bi li on popustio. To im je cilj. Ali ja ne verujem, poznavajući Vučića, ne verujem da će da popusti. Njega ovakve situacije još više očeliče, učvrste ga. On je na ispravnim pozicijama. I to zna celi narod. I celi narod je protiv toga da se prizna nezavisnost Kosova i da Kosovo uđe u Ujedinjene nacije i druge međunarodne organizacije. Šta misliš, da li bi oni sutra priznali nezavisnost Kosova? Oni bi sve uradili što im sa zapada nalože. Sve. I Tomislav Nikolić, koji je bio predsednik Vučićeve sadašnje stranke, i on bi to uradio. Ne bi to uradio Dragan Đilas. Ne bi to uradila Marinika Tepić. Vuk Jeremić. Zato ne bi uradio onaj Čuta. Čujem, sad se zove Šuta. Kada hvale u hrvatskim medijima, to zvali ga Šuta. Hrvatska Čutnja. Hrvatska Šutnja. Šutnja, Šutnja. Kako je moguće da bi mogli da urade tako nešto? Mogu ga prozvati Šukanom. Znaš šta je Šukan? Ne znam. To je jarac bez zogova. I on me podsjeća na jarca bez zogova. Sa svakim bi se bo, a nema rogova. A s kim bi volao javni duel na televiziji? Kim sam imao? Ćuta. Da, na Tanjug televiziji. Nije znao posle kuda da izađe. Ja vrlo ljubazan. Ga upropastim argumentima. Ovi ljudi, vidimo da su to loši đaci, vidimo da su to dvojkaši, jediničari, ponavljači. I ja sam to podržao da je to demokratija. Dosta je bio teror odličnih đaka, pametnih. Mogu i ovi bez grama mozga da imaju i oni neka ljudska prava kao taj Aleksić, kao razni ljudi. Što ne bi oni mogli nešto... A mogu. Ja sam za to da imaju slobodu i javnog okupljanja. To bi to nekom smetalo. Ali ne mogu mostove da blokiraju to ključni most u Beogradu. E to ne bi dozvolio ni po koju cenu. Vidiš sad ovo što su falsifikovali snimke o broju ljudi koji su prisutni. Dodavali na falsifikovanim snimcima veliki broj ljudi. Kad ih Ana Brnabić ismejala, oni su pobesnali. A vidiš, policija izbrojala tačno koliko je ljudi prošlo most. Nekih 10-11 hiljada koliko. Bilo ih je i 20.000 na skupu. Ne treba to smanjivati. Mnogi ljudi nisu hteli da idu na most. Ne, oni prvo nisu znali. I sad, ove dve izdajničke prozapadne televizije, N1 i NS, Nova S, one prikazuju početak kolone gde je bila najgušća masa. A Željko Mitrović poslao dronove i snima kako se razvukla kolona, kako je bila veoma retka. A šta to govori? Mi zaista jesmo vidjeli izuzetno veliki broj ljudi. Eto, imamo dve krajnosti. A istina je u ovom slučaju možda negde na sredini. Negde između. Ali bilo ih je onom skupu. Ali zašto su ti ljudi došli? Oni su šokirani onim što se desilo. Dve trage... Ali kolovođe nisu bile tamo na licu mesta. Hteli su da policija interveniše i da pomlati tu sirotinu. I onu omladinu koja je tamo došla, pa se neki napili, igrali tamo i šta ja znam, da dobije što više ljudi batine, pa da onda oni krenu galopu. To je suština. Ali pazi jednu stvar. Ako režim stalno popušta, onda će kome god padne na pamet ići da blokira gazelu. Za bilo šta. Ili negde autoput, ili neki drugi most, ili slično. Vidimo kako je policija brutalna u Nemačkoj, u Francuskoj. Pa jeste. Ali pazi, imamo i drugu krajnost. Kad je ovaj Nebojša Stefanović bio ministar policije. Nepotrebno su neke stvari radili pred Narodnom skupštinom. A to namjerno. Da bi se opet pisalo Vučića. Da bi pao na Vučića. A da. A koji je drugi motiv? A koji je drugi motiv da ide nekoliko policajaca i da tuče ljude koji leže na zemlji? Ja sam to odmah prepoznao. Vidiš koliko je oklevalo da ukloni Nebojšu Stefanovića. Pa još član stranke. Žao mu kaže, nikog neće da izbaci iz stranke. A moralo. Počelo mu je šolmazovanje stranke. E ti veruješ da... Šolmazovanje, pa da. Da je Nebojša Stefanović bio američki čovek. Nebojša Stefanović.
da je njega neko poslao da... On je prvo bio francuski, ja to znam pouzdano, još dok sam bio na službenom putu u Hagu. Ja sam to saznao. Onda su ga preuzeli Englezi i Amerikanci i izvršavaju njihove naloge. Dugo je trebalo Vučiću da to shvati. A otkud ideja da se prisluškuje Vučić? Kako je moguće da za to niko u našoj državi nije odgovarao? Kako je to moguće? Oni krivično gone ovu Dijanu Hrkalović. Mesto Nebojša da je odmah... Je li moguće da niko neće za to odgovarati na kraju? Pa evo, ja kažem, režim je mekan previše za takve stvari. Čekaj, ti misliš da je Vučić popustljiv, a on... Suviše, u tim stvarima je suviše popustljiv. On se sad seća kako je nekad bio blizak sa Nebojšom Stefanovićem. Taj mu je bio potrčko. Generalnom sekretarijatu. Kad bi ja dolazio u stranku, on je bežao. Jel nekad se tebi obratio Nebojša Stefanović? Da se on meni obrati, nikad se nije desilo. Jer sam ja njemu, tad sam ga i otpustio. Dao neki zadatak. On je rekao da on to ne može, kažem, od sutra si slobodan. Da mu Vučić negde našao posao sa strane. Kogod je odgovoran, očigledno nema dovoljno dokaza za to, jer da postoje dokazi, taj neko bi zaista morao da odgovara za državni udar, za prisluškivanje predsjednika jedne zemlje. A kako, jel imaju dokaze? Jel imaju snimke? Dokazi postoje i niko nije hapšen zbog toga. Imaju izjave Dijane Hrkalović. Pa ne treba ga hapsi Vučić, valjda tužilaštvo radi. Pa treba tužilaštvo, treba policija, ali zašto to ne radi? Daje valjda Vučić instrukcije za to. Ja mislim da je njegova volja tu presuna kada on kaže ne treba hapsiti, onda ovi ne hapsi. Za to ga slušaju, a za mnoge druge stvari nema ingerencije. E pa eto, to je to. To je to. To je taj problem. Umjesto da se čvrst stav zauzme, ko se ogrešio o zakon, ide u zatvor. Državu, naravno. Evo sad traže smenu ministra policije i šefa BIA. Kako ti gledaš na to? Gašića i Vulina. A zbog čega? Zbog čega traže? Uhapsili Velju Nevolju, obračunali se s kriminalcima. Pa treba da se smene zbog toga. Dobro, nisu oni, tad su neki drugi to radili. Ne. Pa se ovo sad Gašić obrazovao. Ne, Gašić je bio šef BIA, a Vulin je u poziciji policije. Vulin obično obavlja svoj posao i veliki je patriota. Vidiš od kada je preuzeo komandu nad BIA-om, nema ga u javnosti. On radi svoj posao, ali radi dobro. Patriota je, ne može se sporiti. I jedan i drugi. Šta sad? Smetaju. A što? Upravi te spiskove. Da se smene patriota. Znaš ko pravi? Američka i engleska ambasada. Oni pravi spisko, samo banda izvršilaca. Nema nijednog sposobnog. Koga bi srpski narod među svima njima sada mogao da vidi na čelu države? Možeš li ti zamisliti da Boško Obradović bude ministar nečega? Jel bi ga ti stavio za nešto? A zašto? A i zašto bi ga stavio? Imao si i s njim duel na nekoj temi. A zašto je on sposoban? Ništa ne zna. U duelu je on pokazao da ne zna koja je razlika između cene proizvodnje i cene koštanja. Nije znao. Ima ta emisija još uvek na YouTube. Nije znao šta je cena koštanja, šta je cena proizvodnje. Ne znam je li sad naučio. Zna elementarne stvari. Jer on kao neki nacionalista ima neko strahopoštovanje prema tebi. Slušaj, svi ljudi koji iole imaju mozga imaju strahopoštovanje prema meni. Jer ih nadjačam u svim elementima, u znanju, u inteligenciji, u raznim drugim stvarima. Mislite možda da zbog toliko znanja i inteligencije... Imaš i ti strahopoštovanje prema meni. Apsolutno. I kad malo preteraš nekada, onda ustukneš. To se vidi. Jel mislite da je između ostalog i to razlog što trenutno niste u Skupštini i što niste u vladi? E, ja mislim da je razlog pritisak spolja. Oni su napadali. Spolja su zahtevali možda i ultimativno da radikali ne smiju biti u Skupštini. Njima smeta i što si kod mene u emisiji. Oni bi te i zovete... Pa smetaju. Na nekim televizijama su te zabrali. Pa na nekim su oni insistirali da me više ne zovu. Da me zabrane. Na nekim. Ali pošto će mene da zabrane, onda može. Pošto ćeš i ti uskoro biti zabranjen... Onda možeš ovo da govoriš. Onda možeš do milja volje. A i ovako ništa ne uplaću na račun što im daje Marić, tako da onda ko veli nema vajde. Neće ništa da mu uplate, pa da. Znači, slabo kotiraš, Marić. Ne, ja sam, on je da čuje da sam jedan koristan idiot.
Gospodine Šešelj, čuli smo razne zahteve koje su organizatori demonstracija, da ne kažem šetnje Srbija protiv nasilja, jer to nije jedno te isto. Mnogi ljudi koji su izašli u velikom broju jesu bili sa idejom Srbija protiv nasilja. Onaj ostatak koji je to politički to organizovao, imao konkretne stvari i onda predsjednik izađe i kaže u redu, hajmo ovako, 26. ću saopštiti i da li će biti izmena cele vlade, da li će biti novi izbori, bit će onako kako narod zahteva. Oni kažu, dobro, dotle ćemo mi svakog petka da blokiramo sve mostove i mi ćemo nastaviti da radimo ovo što smo pošli. Šta to tačno znači? Koliko ja znam, 26. je petak. Jeste li do tog 26. Taj miting su zakazali na Plenjaci. Pa imamo i ovaj petak. Pre nego što iko drugi zakazao taj dan. Ovaj petak, da, mogu slobodno da dođe. Ima sada je petak 19. Onaj ko zakaže taj dan, kad su oni unapred 20 dana ranije zakazali, taj želi neki incident. Oni žele incident. Oni su želeli da ih neko napadne na Gazelu. I sad... Žele incident. Ali ja, i pored tih želja, ja im ne bih dozvolio da idu na mostove. Da bi im tu uslišio želju, ne bi dozvolio ni po koju cenu da se blokiraju mostovi. Kakvi su ovo politički zahtjevi? Vidio si, ovakvi politički zahtjevi se... Oni hoće samo golu vlast i oni su svesni. Kad bi oni došli na vlast, svako ministarstvo bi imalo jednog Amerikanca i Engleza u svom sastavu koji bi bio pravi ministar. A oni bi glumili da su ministri i lagodno pljačkali državu. Evo, juče je Pajtić u emisiji Usek ne rekao da treba oteti ove televizije. Nije on kao Bakić koji smatra da treba srušiti ove televizije, a nas pohapsiti. On kaže treba oteti te televizije i dati ih... Je li rekao da se vaša zgrada suši? Sve da se suši. Pa je to rekao? I pohapsiti. Pa to je rekao i Bakić, je tako? Bakić je to. Bakić, pa da. Da, ali... Nisam sve gledao nego što mi prepričao. Pajtić je rekao treba oteti te televizije i dati ih strancima. Jer to su ozbiljni ljudi, oni znaju što... Jer ja u to vreme gledam uglavnom aktuelnosti, znaš, ne gledam te budale. Hvala, hvala na dizanju gledanosti. Da. Ali i aktuelnosti su mnogo gledanije. Neuporedivo gledanije. 10 puta gledanije nego što je Utisak nedelje. Ali kako to? Pa on je, kad je bio na vlasti, sve davo strancima. Ako i njemu daju. Da. On bi uzeo, oteo nama televiziju i dao nekim strancima. Da. Jer kaže stranci smo to bolje. Smo i to izgovorio zapravo. Oni bi da nas pretvore u američke i britanske lakeje. Nam deru kožu s leđa da nemamo apsolutno nikakva prava. To bi hteli da urade. Vidi onaj Šutanovac kad ga malo pre pomenu. On meni sad neke moralne prilike. A njegov tast neće da prizna svoje rođeno dete. Miroslav Ilić. Dobro, jel ti je ovo neugodno? Reći. Izađi ako ti je neugodno, Mariću. Pazi, on se sudi godinama, neće da prizna svoga sina, koji je daleko lepši i pametniji od njega, a ne izbegava da ide na DNK analizu. Ako nije tvoj, ako si siguran, ajde na DNK analizu. Kad bi ja čuo da negde postoji još jedan moj sin ili čerka, odšao bi na južni pol da ga nađeš. Da ih nađem i da, naravno, proverio bi. Izvinite, nisam samo ali shvatila kako smo došli do ovoga. Nisam samo shvatila povezanost. Kako smo mi došli do Miroslava Ilića? Došli smo preko Šutanovca. Koji kao neke moralne pridike pokušava da drži. A to mu je šurak, taj mladić. To ne zaštiti svog šuraka. To je brat njegove žene. Ako otac neće da ga prizna... A moraš ti da ga priznaš što ti je rod. Je šurak. Ne samo tu Miroslav Ilić kriv, nego i ovi ostali koji ga u tome podržavaju. Koje su to četiri, ali on sinove, ja ne znam, druge sinove. Što oni ne ustanu protiv oca i kažu, to je naš brat. Ima čerku, samo čerku. Samo čerku. Da. Ima sad sina i neće sin, dobra, sina jedinca da... Dobro, zašto se ti mešaš u to... Mora se to javno žigosati, izvini. On peva odlično. Nema sumnje, on je vrlo popularan u narodu. Ali mora i s ove nemoralne stvari javno žigosati. A ti kažem šta bih ja uradio. Da mi sad neko kaže imaš tu i tu vanbračnog sina ili čerku,
Pa ja bih krenuo preko belog sveta da ih nađem. E sad, evo, ti si profesor univerziteta, najmlađi doktor nauka u onoj ozbiljnoj Jugoslaviji. Jesi video... Koja je bila ozbiljna Jugoslavija? Nemoj da pričaš glupost. Pa dobro, eto. Reci mi, jesi video nekog pametnog što se skoro pojavio u političkom životu? Da kažeš... Političkom životu? Novi, od ovih novih koji se... javljaju. Neki koji nisu već bili na vlasti 16 puta. Mogao bi samo unutar Srpske radikalne stranke. U drugim strankama ne vidim nikoga. Nikoga, ja? Pa da. Jel ima u Srpskoj radikalnoj stranci? Jer kogod je pametan, išao bi radikale. Pa ti kažeš da je Srbija zaglupela, pošto ih je sve manje u radikale. A nije tačno. Povećava se broj, izvini. Ovako stabilizujemo stranku. Zača se dosta stariji članova. Ali evo, vidio sam na sajmu knjiga koliko naroda dolazi. A jesi vidio koliko smo popularni? Jesam. Je li bio najposećeniji štand? Daleko najposećeniji. I u Beogradu i u Novom Sadu. U Novom Sadu pogotovo. Ništa smo mi imali samo posetilaca, nego svi ostali štandovi zajedno. Ubeđen se. Želim da vas pitam, da li mlade danas... Knjige prodava neko lude. Interesuje politika, ali da se njome bave. Dakle, ne da žive svakodnevnicu. Ja mislim da ih interesuje. Sudeći po tome koliko nas gledaju na YouTube-u, mislim da ih interesuje. Kako su komentari tvojih nastupa? Ima raznih. Ima neki koji me hvale, takvih je najviše. Ima neki koji me napadaju. Ima i botova koji po službenoj dužnosti. I neke stranke angažuju neke da te klaviću, lažu. Da, da, ali to meni ne smeta. Ne smeta ti? Ne, uopšte, oguglao sam. Čekaj, šta te najviše uvredilo? Ti si čovjek ovako ravnodušan, sve kroz šalu, na najgore uvrede. Je te nešto povredilo ovako kao čovjek? Baš se i ne sjećam sa trenutom. Možda jeste, ali... Šta god kažu... Ne pada mi na pamet. Šta god kažu, ti iskoristiš za kontranapad. Pa da. Možda mi je nekad nešto povredilo. Ne mogu se setiti. Moram sve mi na vreme iz glave da odmetnem neke uspomene, neke stvari. Da izbrišeš. Da, ne može sve da stane, Marić. Čitam nove knjige. Previše novih informacija. I moram višak neki da izbacim, nema gde da stane. Ne može kod mene da ide znanje u stomak kao kod tebe. Kako sam ja član, a vidi tebe. Pa vi kako sam ja šlang. Tako je, tako je. Nesam li Katarina. Ja sam ovdje najkrupnija od obojice, tako da sam... Ne, tebi lepo stoji, a Mariću se ne može reći da mu lepo stoji. Ali moram da vas pitam, hajde vidimo, dakle, naša politička scena je svakim danom sve grđa i sve ružnija, moram priznati. A složit ćete se sa tim kada govorimo o načinu komunikacije. Nikom nije sramota šta govori. Da, izgubio se u tom smislu. Pa izgubio se moral odavno. On se još pod komunizmom izgubio. Tako je, to traje već neko vreme. Nije to od juče, ali... Pod komunizmom se to izgubilo. Međutim, morate priznati da radikali silno nedostaju u Narodnoj skupštini. Znači je atmosfera. Napadamo vlast i to žestoko kad vlast zaslužuje. Napadamo i ovu izdajničku opoziciju. Sadržimo svoje linije, svog puta. Nema uzmicanja. Jesmo mi nešto promenili u svojoj ideologiji od kad postojimo? Eto, ti si me upoznao 81. godine, Mariću. Jel se nešto kod mene promenilo? Nisi više crven kao što si bio 81. Pa bio sam crven kad si me upoznao. Ne, nemoj pitanje. Crvenka pa je bio. Da sam spektakularno izbačen iz partije. Ne, bio je crvenka pa. I po nalogu redakcije Marić trebao da dođe na sednicu na fakultet gdje je dolazio Hamdija Pozderac. I nađemo se mi dan pre te sednice i dogovorimo sve. Međutim, on sutrada nije došao. Nije mu dao general Aleksandar Vasiljević. Nisam ga ni poznao. Ali nije ti dao? Nisam ga znao. Onda je bio potpukovnik Ibro Salimić. Nisam ni njega znao. Moram da vas pitam, a 26. kako trenutno stvari stoje, saznaćemo 26. marta na skupu koji... I da uređuješ narodni borac, a da te šef... Kosa, Sarajevske armijske oblasti, ne znam. Ne. Pa nemoj premaziti. Ja znao sam druge generale. Znaš koliko ima vojnih pensionera na Novom Beogradu, smijačete se. Ja sam pisao govore generalima u generalštabu, ta tamo što su bili. Kojim? U domu jedna Milanačić. Ja si Jačiću pisao govore. Da, da. Koji govore? Pa pisao sam i svima njima. Ačić, Mujo, Mujkić. A Muj si možda pisao, on je bio hronično nepismen.
Bio je jedan pozderac, Saki pozderac. Saki pozderac, da. Ja sam znao sve te generale. Ja želim, ajte, završite opet u istoriju. Nas je služio jedan konobar. Nijednom konobaru ne stoji taj frak sa leptir mašnom. Međutim, taj konobar je stalno s nama razgovarao. Taj što nas je služio u domina. Tek posle kad je izbio rat, ja sam shvatio da je to Alija Deli Mustafić. Koji je konobar bio? Maskiran u konobar. On je bio agent KOS-a koji je s nama bio svaki. Da, on je bio tajni agent KOS-a. Ne vjerujem ti ovu veziju. I on je bio na visokim pozicijama. Ali je radio i za srpsku stvar na početku rata. I pomogao je Srbiju. I velika je grehota kad je došao na Tijaniće poziv. Čekaj, zašto je on hapšen? Da su ga uhapsili i pretukli, žestoko pretukli. A pomogao je Srbima svima. Pomogao je. Pomogao je. I verovatno je sprečio i nagovorio Aliju Izetbegovića da mene ne hapsi kad su me Hrvati tražili 6. maja 1991. Otišao u Sarajevo na emisiju. Da sam otišao, da. Mogu dva aktuelna pitanja da otišli ste mnogo u prošlost, ja tad nisam ni rođena, pa ne mogu da učestvujem u razgovoru. Istorija učiteljica života. Nije se, kod nas se vrlo često pokazalo u politici da kao da istorija ne postoji. Ponavljaju se razne iste greške, isti ljudi i tako dalje, tome slično. Dve stvari. 26. će na skupu predsjednik potencijalno saopštiti da će možda biti novi izbori. Šta radikali o tome misle? Evo šta mislimo. Novi izbori su potrebni. Kad će biti zakazani, ne zavisi od nas. Mi se spremamo kao da će sutra biti zakazani. I to da se zajedno drže parlamentarni, pokrajinski i lokalni. Predsjednički možda? Ne, kako predsjednički? Predsjednički... Mislite ko mandat? Nije. Dobio 60%... Ne mogu novi predsjednički dok on ne podnese ostavku... Ili dok ne bude smenjen. Gačije ne može. Ne mogu ga smeniti. Kako bi oni došli na vas bez izbora? Jel može to? A oni misle da može kao 5. oktobra. 5. oktobra su bili savezni parlamentarni i savezni predsjednički. A oni su preuzeli vlast u Republici. Jer je policijski generali bili potkupljeni od strane Amerikanaca. Velike sume novca dobili. Policija bila blokirana. I svi su završili u Hagu. Ti koji su... Svi su završili u Hagu, jer njima su Amerikanci platili da izdaju. Posle su njima našli zašto će ih suditi. Jedino kod Jovice Stanišića je bilo... Kako završio u Hagu? Završio u Hagu i to je bilo ovako dosta problematično. Jer je CIA izdala zvanični dokument. Su oni sarađivali sa Jovicom na određenim stvarima. A zato što... A da on nikad nije tražio novčanu ili bilo kakvu drugu korist. To ima službeni dokument. Mislim da ga je i meni u Hagu pokazivao. Ali on je radio po nalogu Miloševića. Prve susrete s njima jeste. Sad kad se osamostalio, ja to ne znam. Znaš, jer kad je smenjivan, mene Milošević zvao, pošto... Pa ti si ga smenio. Ja... Vlada ga je smenila Mariću, ali bez nas radikala u vladi Milošević se verovatno ne bi usudio. I pozvao me, kaže, moramo da smenimo Jovicu Stanišića. Zbog čega? Kaže, imamo dokaze da su ga obradili Amerikanci, CIA. Nedavno je bio u Beču na sastanku sa Johnom Deutschem, koji je bio visoki funkcionar. On je dolazio u Beograd i kod Milošević. Čekaj, tad je bio u Beču. A kaže, meni to deluje neverovatno, jer znam Jovicu Stanišića iz raznijeg vremena. Kaže, otiđite vi, mi smo sve vreme bili vi u Beogradu, mi smo na pez, tu prešli tek u Hagu, tamo smo se isprijateljili. Kaže, otiđite vi u vladu, ja ću sad poslati iz generalštaba, ne, to je bilo iz ministarstva odbrane, ta obaveštajna služba odbrane. Da vam donesu dokumente pa da to pogledate. Kod Mirka u kabinetu. Ja odem kod Mirka, uskoro stiže neki, da li je potpukovnik ili pukovnik bio, pomalo to vetri i sećanja. I dadem jednu fasciklu ovako otprilike. Ja sam to prelistao i onda se složio da bude smenjen. Bio je smenjen. E sada... se dalje dešavalo, očigledno Rade Marković nije bio dovoljno sposoban da preuzme kontrolu nad službom.
Nije nikoga iz službe Milošević hteo da uzme na to mesto. Ja mislim da bi Miša Milotić tu bio idealan. Za to što je iskreni patriota. Ima zasluge, osnovu Srpsku radikalnu stranku. E, Mađić, ne pričaj gluposti. Evo, vratimo se u sadašnjost. Lepo vam kažem, opet vi odete nekako. Neko je radikalnu stranku. Nisi valjda ti. A ko bi drugi? Miša Milotić. On. On. Maj, ne pričaj gluposti. Mi smo postali prijatelji u vreme kad je izbio rat i mi je tad poverio da je on iz četničkog sela, kod Goražda, tamo negdje. Meni je bio zet. A jeste, ali nemoj onda da ga tako izvrgavaš u uglu kao što to činiš, Maricu. Bio je izuzetno častan čovek i nije se okoristio ni za dlaku zahvaljujući tom svom položaju. Mislim da mu je porodica ostala u dvosobnom stanu koliko da živi. Važna stvar. I posle, kad smo ušli u sukob sa Miloševićem, ja sam nastavio s tim da održavam kontakt. Njegova šifra je bila doktor Simović. Je on Laufer tvoj? Nije. Ne možete vi da shvatite, treba da pročitate one knjige koje sam objavio. Laufer je zajednički imenitelj za veliki broj ljudi. Su mi dostavljali poverljive informacije. Neke bi ja saslušavala kad sam otišao u Hag. Neke je vojna služba saslušavala. Tu je bilo i aktivni pukovnik. Koliko je bilo istine tu? Pazi, ta policijska dokumenta, to su specifična dokumenta, u proseku je tamo 70% istine. Mora se sve provjeravati. Nijedan sud nije priznavao te dokumente kao dokaz. Znaš. Opet ja, nećete... E, ovo samo da još jednu stvar kažem, pošto je Vučić juče ponovio. Od 27. neće biti predsjednik stranke. Ja smatram da on treba da preispita tu odluku. Moram s njim opet da polemiše. Ja mu napadnem tu odluku. Može biti dostojni zamjenik. Ne znam, ja se ne mešam u stranačke poslove. Ako zaista podnese ostavku, ko će mu biti nasljednik? Neću to da se mešam. To je druga stranka. Ali on to sada ne bi smeo da radi. I opet ispalo da to radi pod pritiskom. A ne mora da radi. Ali on to najavljuje već godinama. Po ustavu ne mora to da radi. Jer predsjednik stranke nije javna funkcija. Javno znači državno. Nije državna funkcija. Ne mora to da radi i drugi to nisu ranije radili. Milošević jeste jednom, pričali smo o tome. Pa nije ni godinu dana izdržao, vratio se na čelo stranke kad je video da to nije pametan potez. Oma Nikolić. Samo jedna budala se našla, Tomislav Nikolić. Samo ćemo kratko, pošto moramo da idemo u Niš. Jesi našla ono kad sam Tomi dodelio diplome, ajde to da vidimo. Nisu nam još to pripremili, ali želim jednu... Još nisu pripremili. Molim vas, recite mi samo kratko. Pa završite nam emisija, nećemo prikazati. Od 8. maja do 8. juna pozvani svi da predaju nelegalno oružje. Šta mislite o toj akciji i šta mislite o tome da je... Akcija da se preda nelegalno oružje je mnogo dobra. Evo ja apelujem na sve one koji imaju nelegalno oružje da ga odnesu policiji. Bez ikakvih odgovornosti, može i anonimno... Međutim, ne sme se previše strogo postupati prema onima koji imaju legalno oružje. Jer uglavnom, skoro sva krivična dela se izvršavaju nelegalnim oružjem. Ovo je sad jedan, tako rekući, izuzetak što se desilo sa ovim detetom. I sad, naravno, treba izvršiti proveru svih. To će biti urađeno narednih 6 meseci. Treba izvršiti proveru. Kako se održava i kako se drži to? Kako se održava, je li neko međunarodno činio neka krivična dela, ima li u porodici registrovanog narkomana, ima li u porodici nekoga koja je bio u kriminalu. I u porodici užoj treba to da se sagledava. Ali da se to sad kaže 90% da se oduzmu dozvole, nisam za to. Ne bi bilo pametno. Onda bi kriminalci radili mnogo više svoje zločinačke delatnosti nego što sad rade. Ne bi se plašili da upadaju kuće i stanove. Koliko ima? Koliko imaš pištolja? Imam 2 pištolja i 1 revolver. 3 ukupno i na sve 3 imam dozvolu za držanje i dozvolu za nošenje. S tim kad nosim, mogu da nosim samo 1 pa koji taj dan odabere. Jel držite po propisima u sefu odvojeno od municije? To je ono što se savjetuje. Držim zaključano. Da. Hvala gospodine Šešelj. Sef nikad u životu nisam imao, ali imam... Bravo. Imam brave, imam veze da zaključam. A i nemam sitne dece u kući. Moj sin Aleksandar živi na 3. spratu, odvojen je, a i deca su mu suviše mala.
njegov sin ima godinu i nešto, a čerka njegova ima oko 4 mjeseca. Ne, ima malo više. Ima, Boga mi, 6 mjeseci kako vrijeme prolazi. Dakle, ne preti opasnost da oni to uzmu. Sa mnom još živi moj sin Vladimir. Od njega ne preti sigurno opasnost da će to uzeti. Nije hteo ni da vadi dozvolu kad sam ja nudio. Ne treba mu to. Bez obzira na to, važno je da čuvate po propisima i to je ono što je apel svim našim sugrađanima i da podsjetimo još jedan put. Aleksandar i Mihajlo imaju svoje pištolje sa urednom dozvolom. Nikola sa svojom porodicom živi odvojeno. Dakle, ne preti opasnost. Moja žena se užasava oružja. I ako bude mene htjela da likvidira, onda će to uraditi. Ali ne zna šifru. Šifra. Pa gde je zaključeno? To je zaključeno. A ako bude htjela da me likvidira... Neće pištolje. Ona će nekim hladnim orom. Ona će nekim hladnim, da. Nekim ručkom lepim. Nekim ručkom sa posebnim ukusom. Hvala. Apelujem